biti do kraja ove noći. Ja ću vas poslati sve na portal pink.rs, jer možete ovog trenutka da pročitate šta su bivši zadrugari rekli o svim aktualnim dešavanjima u Zadruzi. Fran i Ša. Zvuči možda vama suludo, ali oni su komentarisali najaktualnije situacije u Zadruzi. Progovorili i o trudnoći Marka Osmočića i Viktorije. I o njihovom detetu koje će se možda roditi ili neće. Portal Pink.rs, Fran i Ša progovorili o Semu. Samo ću reći da su osuli ozbiljnu paljbu. Ja ću se sada da vas pitam da li znate šta želi veliki šef da vas pita. E, ovako. Veliki šef vas pita da li želite i da li da gledate Zadrugu. Ako želite, potpišite peticiju. Portal pink.rs, peticija je trenutno na portalu pink.rs, samo potvrdite. Samo ću vam reći da je preko pola miliona ljudi potvrdilo i potpisalo peticiju. Potpišite i vi ukoliko želite. Portal pink.rs.